Kanalizacionom mrežom u Pirotu obuhvaćeno je oko 87% domaćinstava u gradu. Lokalna samouprava pokušava da unapredi kanalizacionu mrežu i u selima. Krajem prošle godine počeli su radovi u velikom selu. Ovde su radovi počeli poče... krajem prošle godine. Sada su nastavljeni sa početkom građevinske sezone. Ovde je već urađeno negde oko 300 metara kanalizacije. Treba oko 3.000 metara da se uradi da bi se sve kuće priključilo. Radujem se što čujem da meštani dobronamerno gledaju na ovo, zainteresovano gledaju na ovo, procenjuje se da će negde oko 70-80 kuća da se priključe na kanalizaciju. Ovo je ovaj posao nije ni finansijski, da tako kažem, mali, to je preko 50 miliona dinara investicija, a očekujeno se u ovoj godini, negde već početkom aprila meseca da počnemo i ono što smo objećali, a to je nastavak i uvođenje kanalizacije u selu Berilovac. Ono što je dobro za ovo selo je da postrojenje za pričešćavanje otpadnih voda već postoji, to je u selu Krupac, to postrojenje će se iskoristiti, odnosno kanalizacija će se priključiti ka tom postrojenju. Direktor vrljanog preduzeća vodovode i kanalizacije Zora Nikolić ističe da će se radovi sada intenzivirati, iako im probleme zadaje težak teren. Ono što je otežavajuća okolnost ovde, to je izuzetno loš teren, znači najvećim delom ovde je kamen i stena. I nekih danima nismo mogli da uradimo ni više od 10 metara dužine. Naravno, to jeste otežavajuće, ali imali smo već problema takvih i u Krupcu, pa smo završili taj posao, završit ćemo ga svakako i ovde. Ovde ima negde po zadnjem popisu, čini mi se, 268 žitelja, negde oko 100 kuća. I po nekim anketama koje smo radili negde oko 80% ljudi je bilo zainteresovano za priključak. Ali čak i nevezano za broj kuća, za broj ljudi želimo da sva sela pre svega na kružnom putu imaju kanalizaciju, da što smo svima rekli kada smo govorili o kanalizaciji to je da u svim selima moraju uslovi da budu potpuno jednaki. To znači negde oko 1000 evra je učešće ili kako god hoćete priključak za kanalizaciju. Ono što Vodovod želi svima da izađe u susret to je da može na 12 rata bez kamata. Znači, naravno se da je to olakšavajuća okolnost. A svi oni koji plaćaju čišćenje septičkih jama znaju da na kraju krajeva to i nije prevelika suma, jer odvaju znatnu sumu za čišćenje septičkih jama. U ime meštona Velikog sela zahvalnosti izrazio predsnik Saveta mesne zajednice Dragoslav Nikolić. Da rekao bih da За свако населено место канализација е велика ствар, тако и за наше село. Али овом приликом би се захвалил преседнику, односно градоначелнику Пирота, затоа што е има за нас и затоа што е био благонаклон и без него благослова не би могло ни да се почне ни да се ради. Друга ствар е што е, моја предпоставка и договори Из за локализација иде асфалтирање путева, што значи, једни мудрецем, две муве, ми једини смо можели редко кој има тако мало асфалта у селу, така да ќе и ово да биде, значи, благородно за нас, да се не гази овај кал, речено по селски, него да и ми имамо асфалт у сокацима. Radovi na kanalizacijnoj mreži u velikom selu počeli su od sekundarne mreže. Kada bude završen glavni vod prema Krupcu, prvi meštani velikog sela će moći da se priključe na kanalizacijnu mrežu. Podsjećamo da je od sela na kružnom toku kanalizacija uvedena u Poljsku Kržani, Zvoru i Krupcu. U javnom preduzeću vodovod i kanalizacija pripremljena je projektna dokumentacija iza sela Trnjana, Mali i Veliki Jovanovac.